Dobrodošli u podcast Kim Radija. Moja gošća je Danijela Simonović, predsjednica neformalnog udruženja Tradicija kroz vekove, koja će nam govoriti o tradicionalnoj kosovskoj kuhinji i hrani. Danijela, na nedavno održanom međunarodnom sajmu turizma u Beogradu predstavljali ste upravo tradicionalnu kuhinju sa Kosova i Metohije. Da. Šta je posetiocima tog događaja privuklo najviše pažnje i izazvalo najviše komentara? Ovako, dobar dan i da vas pozdravim sve vas i gledaoce vaše. Eto, ja sam bila učesnik 44. sajam, međunarodni turistički sajam u Beogradu. Meni je bilo prvo učešće na tom sajmu. Ja sam prezentovala našu tradicionalnu kuhinju sa Kosova i Metohije. Velika je zainteresovanost građana i posetioca i štand je bio baš onako zapažen i svi su zainteresovani za našu tradicionalnu kuhinju. Baš je privukla pažnju, a meni je drago da sam na jedan način tu prezentaciju pokazala kako mi to čuvamo na naš način. A šta ste prezentovali tamo na štandu? Na štandu sam imala, znači, prvo naš kosovski vez, slavski kolač, našu struganu pogaču, naše domaće pite, domaće kore koje se peku na plotni, alva kosovska, slatkiš koji iz, eto, da ga trknemo iz zaborava. Bili su kiflice, bilo je dosta toga, naši likjeri, ajvari, slatka, tako da sve to što sam mogla da ponesem, onako da prezentujem i predstavim na naš način. Šta je najviše pažnje privuklo? Za šta su bili najzainteresovaniji? Najviše su bili posetioci zainteresovani za naš slavski kolač i struganu pogaču i domaće pite. Sad sve zavisi kako ko, ali tu je, znači, najveća pažnja na slavski kolač i pogaču i pite. Jesu tražili recepte? Da, tražili su recepte. Čak su bili interesovanje i da poruče slavski kolač sa Kosova koji će da ide dalje. Strugane pogače, tako da sam baš imala gužvu i posetioci, pitanja i odgovore i recepte sam delila. Znači, tako da je baš bio sajam onako baš. Šta za vas znači učešće na ovako prestižnom sajmu? Ovako, na ovaj sajam za mene puno znači, to je jedno novo iskustvo, jedna nova prilika da upoznam, znači, sve iz svih delova Srbije, da vidim šta sve ljudi spremaju, šta sve nude, koje turističke organizacije, šta imaju da predstave, tako da sam baš divno prošla i mnogo toga naučila i upoznala i videla. Možete li da zamislite bilo koji događaj, praznik, slavu, rođendan bez naše domaće kosovske pogače i jela koja karakteriše ove krajeve? Ne, naša kosovska pogača je na svakoj trpezi, znači za svako veselje, znači ona ima svoje posebno mesto na stolu i uz svaki događaj proprati kosovska pogača. Od kako se rodi dete do ženitbe, slave, svadbe, ma i sahrane, znači sve. Ako hoćeš nekog da ispoštuješ, onda umesiš kosovsku pogaču da se to polomi sa prijateljima, sa bitnim ljudima i tako. Porodična okupljanja, kako god, ona ima svoje posebno mesto na našoj. A po čemu je ona specifična? Evo, iz naših novinarskih iskustava u vezi sa tradicionalnom hranom, ona je uvek nekako prva stvar o kojoj se govori. Pa, naša kosovska pogača ima veliku duhovnu vrednost, posebno svima nama na Kosovu, a posebno kad se ona ponese negde u Srbiji na nekoj manifestaciji, na nekim sajmovima, ima veliki značaj, duhovni značaj. A ona je specifična, zato što nije neki komplikovani recept. Jednostavno se sprema, ali ona ima svoj značaj zato što je stružemo. Ima poseban ukus i miris. To samo mi znamo što spremamo na Kosovu i što je onako kako treba. Sačuvali smo taj stari recept i po tome spremamo. Zato je verovatno identično po svom izgledu i po svom ukusu i mirisu. A šta najčešće uz kosovsku pogaču, odnosno hleb, sledi kao glavno jelo za trpezu? Pa, uz kosovsku pogaču, kako god, i sa so, ona je ukusna, i običan sir, ali jela obično, znači sarma, naša variva, pasulj, prebranac ili zapečen, kako god, koga zove, đuveč, bilo koje jelo, znači pogača je deo toga i ima svoj ukus i miris i daje značaj ručku, večeri, okupljanje, događajima i sve ostalo. Možete li da nam objasnite običaj lomljenja pogača, recimo, na slavama ili svadbama?
Pa običaj lomljene pogače na slavi ili na svadbi obično lomi domaćin sa kumom, starejkom, znači bitni gosti koji predvode svadbu, koji se trude da ta svadba bude dobra i onako kako treba. Prijateljska pogača se lomi, znači svi bitni gosti i da nastave za budućnost mladenaca lome. Ako prijatelji lome, lome domaćin, znači od mladoženja otac i mladin otac. I ako, znači, domaćini kum, domaćini stari sva, domaćini dever, tako da ona ima neko svoje bitno mesto na tim važnim događajima. I kad se prelomi pogača, tu se čestita prijateljstvo. Znači, taj soj hleb ima veliki značaj za napredak porodice, napredak dvoje mladih ljudi u daljem zajedničkom životu i njihovoj budućnosti. Mnogi tvrde da je prepeć najlepša i najukusnija pita s Kosova. Da li se vi slažete? Da, ja se slažem. Da, prepeć je kraljica kosovskih pita i svaka domaćica koja pravi prepeć, ona zna da je ona specifična po tome zato što ima tečni začin i to mora da se odradi onako kako treba, da taj začin ostane između dve kore. Ona kad se ispeči, vazdušasta je i lepa i ukusna, i tako da je kraljica kosovskih pita. Mada ne zaostaje ni pita, mislim, ja je sad spremam i baš je forsiram, pita od domaćih kora. Neko je zove sukana pita, neko je zove, mi zovemo gotvenije u našem delu. Gotvenija, znači te su pite posebno se spremale za slavu, za svadbe i bitne neke događaje, zato što se jedan dan spremaju kore, sutra dan se pravi. Ona je fenomenalna i jako ukusna kosovska pita. Na sajmu je prošla sa najvećom ocenom, znači svi su bili zainteresovani i za recepte i za da probaju i da kupe ili kako god da dođu do te pite. Kako se priprema ona? Spremaju se prvo kore od običnog testa koje se peču na plotni smederevca. Jedan dan se spremaju kore, sutra dan se ona sprema. Može posne pite, može mrsne pite da budu. A mrsne pite su obično začin, znači kajmak, sir, domaća jaja, mast, onako kako svaka domaćica sprema običnu gibanicu, tako da i one, ali ima ukus zbog tih kora koje se peku na šporetu. Da li su upravo kosovska pogača i prepeć ono što našu kosovsku kuhinju razlikuju u odnosu na kuhinje u drugim krajevima Kosova ili centralne Srbije? Tako je, da. Naša kuhinja se razlikuje po prepeću i istruganoj pogači. To je nešto specifično za naše našem delu Kosova i Metohije, centralnom delu. Ja mislim da je to samo zadržano ovde. Mada svi spremaju sad kako ko, ali mi to baš onako čuvamo, negujemo i poštujemo to, te naše stare recepte. Zašto ste se vi odlučili da negujete tu tradiciju pripremanja starih jela i da li vas brine možda da bi ona mogla biti zaboravljena? Baš zbog toga sam se ja potrudila da tu tradiciju kroz vekove tako sačuvam, prikažem na manifestacijama, na raznim sajmovima i onda spotaknem i mlade žene da krenu da spremi zato što su jako ukusni i lepo izgledaju i zdravi su. To su zdravi stari specijaliteti. Tako da sam krenula tim putem. Mislim da sam na dobrom putu. Zainteresovanost je velika. Čak su i mlade žene zainteresovane za recepte i da se to nastavi, da se spremi. Da li mislite da novi trendovi u kulinarstvu utiču da se neka jela prosto zaborave? Pa da. Sama situacija, radi se, svi su radno angažovani, zapošljeni za naša stara jela, recepte. Treba da se odvoji vreme da se to spremi. I to se sprema polako i ispeče se polako i kuva se polako, tako da dosta vremena treba da se odvoji, a trebaš i da voliš sve što radiš, trebaš i da voliš. A stari recepti, znači stara naša identična jela, treba vreme da se to spremi. Za jednu pitu barem treba ti najmanje sat i po do dva sata, pa onda ručak, pa pogača, tako da ti treba da si ceo dan u kuhinji da to spremiš i da bude kako treba. Zato i polako se i zaboravlja. Ili žene se prilagode onako kako imaju vremena, kupuju, snalaze se. Zato smo mi tu da čuvamo tu tradiciju. A od koga ste vi naučili? Ja sam to sve naučila od svoje majke i bake, da. Živjela sam u takvoj porodici gdje se sve spremala domaća hrana. Tako da sam ja to nasledila, verovatno. Nasledila i moja snajka od mene
i ona od njene majke, bake, tako da smo mi u ovom našem centralnom delu baš to sačuvali. Svako selo ima svoju tradiciju, svoje običaje, svako domaćinstvo. Tako da sam ja, moje su bake iz centralnog dela, ja sve što znam, znam, znači, baš iz okoline Gračanice i Bresje, Batusa, Lapljeg sela, to su moji koreni. Da li mlade devojke i žene moraju da znaju da spreme kosovsku pogaču? Pa ne more da znaju, ali vole svi da nauče i kad probaju jednom, svi te zatraže recept i potrude se. Kako god potrude se, naprave kosovsku pogaču, ostružuje i ona je tu negde. Sad neko bolje, neko ovako, onako, ali za pohvalu su sve mlade žene, stvarno. Ove godine je po prvi put u Gračanici organizovano lomljenje božićne da. Česnice koju ste vi pripremili. Kako se ona sprema, šta simbolizuje i koliko vam je značio poziv turističke organizacije da baš vi imate tu čast da pripremite prvu česnicu? Da, meni je drago. Evo putem pozdravljam i gradonačelnicu i turističku organizaciju koju su mi dali tu čast i poverenje da ja to spremam i predstavim na naš način. Česnica, baš mi je drago i neka je bude na zdravlje i spasenje svima nama ovdje što smo na Kosovu i Metohiji. Svaki grad obeležava, pa eto, neka i naša Gračanica treba. Česnica, ja spremam u jednom komadu, znači česnicu, testo iz jednog komada koje se u tepsiju razvuče. Figurice za slavski kolač i za Božić razlikuju se. U božićnu česnicu obavezno stavlja se zlatnik, a to je kao dar, to je i kao povojnica Isusu. Znači, stavlja se zlatnik i ko nađe kao da daruješ Isus. Stavlja se drvce drena, kukuruz i tako nešto simbolično, eto da, za zdravlje, za napretak, za bogatstvo porodice, biričetu, njivu ili tako sve, po nešto. Ja sam spremala tu česnicu. Česnica je bila 10 kg teška. Lomila se na trgu. Deca su bili zadovoljni, ja sam bila presrećna i tako da je to sve. A ona se sprema i za zajedništvo porodice, ako je za Božić, ako spremaš svoju porodicu u kući, a pošto se je ovako lomila na trgu u Gračanici, eto, za zajedništvo i za zdravlje građana svojih i napretka i sve ostalo. Kakav je značaj slavskog kolača? Kako se on priprema i ukraša? Slavski kolač za jednu porodicu, kao slava prvo nasleđuješ od svojih predaka, pa nastavljaju naši potomci. Značenje slave je duhovna vrednost jedne porodice. Svaka porodica ima svog sveca koji čuva svog domaćina i svoje ukućene. U znak zahvalnosti tom svecu mi slavimo slavu. Sveću palimo, svecu u znak njemu. Žito kuvamo za naše pretke jer su nam ostavili tu slavu, a slavski kolač spremamo za naše ukućene i za napredak svih članova porodice. Slavski kolač isto spremamo u jednom komadu, barem ja tako spremam. Imamo figurice koji su simboli koje stavljamo na slavski kolač. Krs, pticu, krs je naša vera, pečat isto, znači naša vera. Ptica da nam sve lako ide u toku godine, da su tu je cvet, simbol ljubavi, lepote, da su ukućani slažu, da budu veseli i nasmijani i tako. Knjiga, da svaki član bude razuman, načitan, da poštuje svoje ukućene i da razum preovlada. Pletenice, znači da sve to listovi loze, da se nastavlja loza, da se rađaju deca. Grozd, da bude rodna godina, žito, ja isto spremam, sa četiri strane stavljam da, kao naš, da se sve četiri strane sačuva Bog naš, biričet i naše polje. Tako da se treba vreme da se jedan spremi, jedan slavski kolač i sa puno ljubavi da to voliš, da radiš onako kako treba. Koja tradicionalna kosovska jela vi najčešće pripremate za svoju porodicu? Pa ja za svoju porodicu obično spremam uz pite, pogače, spremam pasulj, sarmu, varivo, mi kažemo varivo, inače kupus kisao, đuveč, tako tradicionalno, onako što svako domaćinstvo sprema. I evo, kada su kolači u pitanju, kakvi su se kolači nekada pripremali, da li se, kada je u pitanju pripremanje slatkiša, da li je tradicija isto kod vas presudna?
Jeste, jeste. Spremaju se moderni kolači, a znači naši tradicionalni, to smo sačuvali. Kao što je tatlija, kao što je bakin kolač, vanilice, orasnice, tako da smo sve, to su sve stari recepti, ali jako ukusni i uvijek ih spremam. Evo, ja sam baš od tih slatkiša odvojila jedan slatkiš domaću alfu. Jednostavan recept, lep, jako ukusan i zdrav. Kako se ona priprema? Pa sprema se, izgori se ovako, evo jedan onako prilike recept koji može svako da zapamti, da zabeleži, ništa komplikovano. U posudu 10 kašike šećera, izgori se, napravi se karamela, stavi se 2 čaše vode, kad to provre, skloni se sa strane da se prohladi, 1 kesica vanilin šećera. A ovamo 10 kašike brašna belog, uprži se polako na tihoj vatri, najmanje sat vremena, ali tiho, da porumeni onako lepo. Onda se to sa taj šerbet sjedini, meša se dok ne dođe onako da bude lepo, glatko testo. Kad se to sjedini, onda se to skupi ta alva i prebaci se u nekom tanjiru i lepo se oblikuje dok se ohladi. Može da ozgora si. Ona je znači alva bez zejtina, baš je posebna. Jako je zdrava i ukusna. Verujte mi da su se toliko bili zainteresovani na sajmu da su svi tražili da probaju da ponesu u kući. Zato što je neka nostalgija, porasli su valjda na to, pa se to, pa sam ih postakla da spremi ili da kupe. I tako da je jako ukusan slatkiš. Danijela, hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama što ste me pozvali u studiju.